Dobro veče, poštovani sugrađani, dobro veče, zrenjanski gimnazijalci. Posebno mi je zadovoljstvo i čast da mogu da kažem da ovu tribinu jesmo pripremili upravo radi vas, znači ne samo radi gimnazijalica, već svih ostalih đaka i mladih ljudi u Zrenjaninu. Zašto? Zato što svedoci smo da u maju mesecu nemilih događaja koji su se desili upravo u školama, gde su akteri bili osnovnoškolci i ono što je posebno ostavilo veoma na sve nas jedan tužan i tragičan utisak, to je da su mnogi mladi životi izgubljeni. Zbog toga Kulturni centar Zrenjanina ovom tribinom želi na neki način da pomogne svima onima koji imaju određene probleme ili koji smatraju da na neki način da prepoznaju kod nekog drugog određene neželjena ponašanja ili navike, i mislimo da ste vi upravo u tom uzrastu kada možemo i sarađivati na ovakav način, vi možete biti edukovani. Zato se ova tribina zove Bezbednosna kultura kao način edukacije mladih. Večeras ovde sa nama je gospođa Tanja Todorović, ona je master psiholog i certifikovani psihoterapeut. Upravo je stručna i pozvana da govori o ovim pitanjima o kojima ćemo večeras razgovarati. I gospodin Sretko Pijanović, znači neko ko dolazi iz Ministarstva unutrašnjih poslova, koje radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova, znači na poslovima upravo koji se tiču bezbednosti i edukacije mladih ljudi i bezbednosti kulture kada su u pitanju omladina i deca. Znači on je bio tamo načelnik sektora i šef odeljenja, i sigurno će moći da da te stručne odgovore koji se tiče bezbednosti kulture, što se tiče državnih organa. Evo, ja bi sad, ako se slažete, s obzirom da sam dobio informaciju da imate još jedan čas nakon ove tribine, ako nije istina, naravno, možete ići kući, jel tako, razredni. Ja bih hteo da prvo pitanje bude uopšteno na neki način, a to je da li država Srbija ili mi kao društvo smo dovoljno zakonski regulisali, znači, neke mere koje se tiču bezbednosti konkretno mladih ljudi i njihovog, na kraju krajeva, biti se, znači, na njihovog samog činjenja, znači, i u školi, i u kući, i na ulici. Eto, to bi bilo prvo pitanje za tebe, Sretko, a onda ćemo Tanji postaviti nešto iz mene stoke. Želim da vas pre svega zahvalim na ovoj poseti, da vas pozdravim. Kada je u pitanju zakonska regulativa, možemo reći odmah da su zakoni dobri, da prate problematiku. Bezbednost je nešto što se stalno menja i zadire sve pore društvenog života. Te propise treba primenjivati, treba biti dosledan u primjeni, treba i dalje pratiti, menjati po potrebi i tako dalje. Znači, to je otprilike neki moj odgovor na pitanje te zakonske odredbe. Ono što bi se moglo reći još, da kategorija mladih, to su kategorija lica po zakonu o mladini, lica sa navršenih 15 godina do navršenih 30 godina. Aspekti regulative pravne su mnogo jasni. Mi imamo ovde, recimo, ako malo obratite pažnju, putokaze za protivpožarni izlaz, postupanje u slučaju požara, imamo oznake za ranu, za uzbunjivanje, da znamo koja opasnost preti. Znamo da je odavde do zgrade hitne pomoći tačno 74 metra, prisutan je ovde čovjek koji ima sertifikat za protivpožarnu zaštitu, koji ima i obuku iz prve pomoći. Imamo sredstva za gašenje požara, 14 hidranata itd. itd. Znači, regulativa postoji, ona mora da se poštuje, postoje kontrole Ministarstva unutrašnjih poslova koje su aktivne, moraju da se sredstva zanavljaju, moraju da se održavaju jednogodišnje, i u tom smislu mogu da kažem da
ponavljam još jednom, regulativa postoji, bezbednosna problematika je složena, mora da ona se vremenom mijenja, pojavljaju se novi problemi i zakon to treba također da prati do obuhvata. Tu problematiku postoji nove situacije, se pojavljaju neki novi prekršaj, nova čak i krivična dela i mislim da je zakonska regulativa sve to obuhvaća. To otprilike to. Ono što bi bilo interesantno, znači za uloga psihoterapeuta, znači ili stvari pedagoga ili psihologa, znači u školi, na koji način vi možete da uočite da je ponašanje neželjeno kod deteta, da su to loše navike i da to, te loše navike idu u neke dalje probleme? Kako vi kao psiholog to? Evo, ja bih pre svega htjela da se zahvalim mladima na ovolikom odzivu i nadam se to da ćemo im neke ove teme približiti i informisati ih o tome. Što se tiče vaših pitanja, eto ja bih se obratila mladima kako bi oni mogli recimo da primete ukoliko je neki njihov drugar iz razreda u nekom problemu, a to bi značilo da su to neki ekstremni u ponašanju. U smislu nekog besa, agresivnosti, ali također i neke povučenosti, onako neuklapanja sa drugima, neke promjene u svakodnevnim navikama, što bi recimo također i roditelji mogli da obrate pažnju, kao što je recimo promjena u ishrani, nekom promjeni spavanja, nesanica ili dugo spavanje. To su onako neki osnovni znaci od kojih se recimo počinje. A konkretno, znači, da li roditelji su ti koji treba da obrate pažnju, naravno, porodica jeste i roditelji, ali da li to trebaju i nastavnici, da li to trebaju i psiholozi u školi, da li se radi u stvari sa tom decom u školi i sa decom koja ne ispoljavaju takva ponašanja i sa ovom drugom, kako to gledate? Što se tiče konkretno sistema, zaista nisam toliko upućena, se ne bavim školskim sistemom, pa ne mogu da odgovorim na to pitanje koliko i kako se oni bave tom decom, ali verujem da imaju određeni pristup. Ali svakako da mogu i nastavnici jer oni veći deo svog dana vremena provode u školi. I eto, upravo ta ponašanja mogu biti neki pokazatelji, također recimo razredne starešine mogu isto uočiti da neka deca nisu samo povučena, nego recimo da oni se ne uklapaju sa drugima i to je isto također jedan znak. Ne mora to značiti da će to dete biti neko problematično, ali to može ukazati da oni recimo imaju neke unutrašnje sukobe, ne znaju kako se suoče sa nekim problemima, pa to onda ispoljavaju kroz povlačenje. Svetko, moje pitanje bi bilo, znači mi imamo sad činjenicu da ovdje u našoj ulici od gimnazijskog gdje je gimnazija, imate na nekih 200-300 metara prvu kockarnicu pa drugu kockarnicu, pa onda imate neke kafiće pa gdje se prodaje alkohol, naravno tamo nije dozvoljeno deci do 18 godina da piju. Da li to također država na pravi način reguliše i da li to u stvari predstavlja neki mamac za te mlade ljude kada se takvi objekti nalaze u blizini škola? Ta oblast je regulisana zakonom o igrama na sreću. Treba znati prvo činjenicu da maloletnici ne mogu da učestvuju u igrama na sreću. I tu je zakon tu sasvim jasan. Kocka sa maloletnim licem je prekršaj za lice koje se kocka sa njim. Predviđeni su prekršajne kazne vrlo visoke. Kad su pitanje bolesne zavisnosti, kocka, kaže to je posebna oblast koja je regulisana zakonom o prekršaju. Kad je u pitanju zakon o javnom redu i miru, tako da maloletnici tu moraju biti krajnje oprezni. Putem interneta dolazi do kocki, važno predstavljanje itd. Ko se ne pridržava zakonskih propisa, će kažiti, mjera će biti preduzete mjere. Rizik je mladih ljudi, maloletnika, pre svega starih maloletnika, da izbjegavaju bilo kakve radnje koje mogu predstaviti prekršajno ili krivično delo. Ukoliko to ne rade, doći će pod udar zakona. Mislim da bi to bio odgovor na ovo pitanje. Odlično, država to regulisala, znači potpisala je kako treba vi da se ponašate, sad samo od vas da vi to ne radite. Sad,
da li to radite ili ne, na neki način, tu su problemi u stvari, ja mislim, najveći, zato što se ne poštuju nekad zakoni. Imamo primjera u praksi, deda učestvuje u igrama na sreću, stavi ime i prezime unuka, dobije, obraduje se, familija se raduje, međutim, ovi utvrde, pitanje maloletnik, ne može da učestvuje i ne dobije nagradu. Znači, maloletnici u tom smislu ne mogu da učestvuju i to je sasvim jasno. A kažite mi, evo jedna konkretna stvar, znači sad videli smo da ovdje imamo razne negativne posljedice koje se tiču sportskih događaja, znači to je posebna priča, znači sa navijačkim grupama, sa ljudima koji organizuju te navijačke grupe i onda to više nisu navijačke grupe, već vidimo neke krimogene stvari koje se tu dešavaju, a obično su tu isto akteri mladi ljudi, pošto su svi mi navijamo za određeni klub i svi volimo svoj klub i naravno da odlazimo na te utakmice, a onda tamo se dešavaju neke stvari drugačije. Kako tu zaštititi omladinu? Kad su pitanje razne neformalne društvene grupe, pre svega vi ste mladi ljudi i vi ste budućnost ovoga sveta. Ali ste ujedno i mogućnost da neko manipuliše sa vama na bilo koji način. Sve te neformalne društvene grupe na neki način podilaze mladim ljudima. Ima ljudi koji su nezadovoljni, smatraju da nisu dovoljno lijepi, da nisu dovoljno pametni. Međutim, te grupe im prilaze, govore kako su pametni, kako znaju, kako su hrabri, kako oni smeju, kako su snažni, kako se od njih neko plaši. Oni kao pojedinci nisu mnogo jaki, ali u grupi deluju moćno. Vide da mnogi zaziru od njih, ne prilaze. I onda kreće ta priča o organizovanju pojedinih grupa, odlasku organizovanom na utakmice, organizuju se razni sukobi, razne tuče i tako dalje. To je jako opasno za mlade ljude. Oni to moraju biti jako oprezni i da svaki prilazak, bez obzira da li je u pitanju neko koji ih vrbuje da odu u neku sektu, da odu levo ili desno u nekom političkom pravcu, da odu u neku, ajde da kažem tako, agresivnu društvenu grupu, da budu jako oprezni. Taj osjećaj da nekome zadaju strah je vrlo relativno to je. Vrlo brzo će doći pod udar zakon. Što je najgore u tim obračunama mogu da strane. Ja ne znam nijednog koji je prilike pravio nekakve probleme, a da nije bio kažen, da nije imao ozbiljne probleme. Znam čitavu generaciju dođe navijača i tako dalje. Nije to put koji mladi trebaju da odaberu i da krenu. Ja smatram da svako onaj ko Ivan smatra da treba stvoriti neku budućnost, ne može se pogoditi tim grupama. Jedna od recepata za uspjeh u životu jeste nemoj ići kuda ide sva voda. Ne može sebe opravdati, sve svi momci iz mog kraja navijaju, pa sad ću ja da idem na njih. Vrlo brzo, neko od njih koji je vešt i manipulator će da te proziva, da te zove, da te utakmice. Oni vrlo čvrsto drže te grupe uz nas. Imaju načine, imaju metode. I tu bi trebalo biti oprezan. To je jedini način da se izađe iz tog kola. A mogućnosti da se naprave prekršaj, krivična dela, da se ode da se prolazi kod neke evidencije i tako dalje, su ozbiljne stvari za budućnost mladog čovjeka. Najozbiljnija stvar, što kažu, da ugrozi svoj život, da ugrozi svoj zdrav. To su neke opasnosti, neke rizici koje vode pripadnost i neformalnim društvenim grupama. Znači, to je manipulacija, iskorišćavanje, ekonomsko iskorišćavanje, iskorišćavanje u smislu izbude, ucjena, pritisak na druge društvene grupe i tako dalje. Mislim da je to bilo otprilike jedan deo odgovora na pitanje. Pitanje iz oblasti izglednosti i odgovor na ta pitanja nikad ne mogu biti u celini pot. To je toliko široka oblast, zadere mnoge pore, mnoge varijante, mnoge situacije. Tako da mi ćemo biti samo ono što kažu kratki i u onom delu najbitnije sa nekim savjetom.
Sad da se vratimo na teren, znači, psihoterapije. Tanja, kod vas dođe osoba, u stvari porodica, pretpostavljam da dovedu roditelji nekog koje ispoljuje neko ponašanje za koje se smatra da je potrebna pomoć psihologa, šta vi preporučite, koji su koraci, kakvi su načini, na neki način, lečenja i ako vi ne možete pomoći, koje su to instancije, posle, u stvari, institucije kojima treba da se obrate? Ako pričamo generalno o nekom onako problematičnom ponašanju, da, najčešće dolazi roditelji, potrebno je raditi sa celom porodicom. Jer ako gledamo neki uzrok svih tih nekih problema, to bi najčešće bilo to upravo odrastanje. Ne znači naravno da krivimo roditelje i slično tome, ali živimo u vremenu u kojem živimo gde je prosto sve nekako brzo i možda ne obraćamo dovoljno pažnju na sve one stvari koje bismo trebali. Što bi značilo da često roditelji propuste nekako taj pristup za zadovoljavanje dečijih potreba, gde deca stiču sliku o sebi, možda da nisu dovoljno voljena, da nisu dovoljno vredna. Samim tim se to odražava često i kroz neka problematična ponašanja, jer oni na taj način dobijaju pažnju koja im je bila potrebna. U tom slučaju je svakako potrebno raditi sa celom porodicom na osnaživanju, na stvaranju te neke privrženosti, povezanosti, a samim tim i na detetu, odnosno na nekim njegovim kapacitetima. To najčešće u tome pomaže psihoterapija, naravno izuzetno bitna i motivacija kako roditelja, tako i dece. A ukoliko govorimo recimo o zavisnosti, tu takođe postoje neke institucije koje su za to nadležne i ukoliko je to baš negde podmaklo, onda je potrebno obratiti se recimo Institutu za mentalno zdravlje ili sličnim nekim razvojnim savjetovalištama. Konkretno oduzajeno, znači prva instanca bi trebala da bude psiholog školski, kako sam shvatio, zatim ako on ne može da pomogne, onda su da li je socijalni rad tu upleten, da li je neka druga institucija ili se onda dolazi u bolnicu? U zavisnosti o čemu pričamo, ako pričamo o školi, školskom sistemu, kako bi se delovalo na dete, onda je potrebno rad školskog psihologa, pedagoga, ukoliko se dete ne uklapa, ukoliko pričamo recimo već o nekim bolestima zavisnosti i nekoj dubljoj problematici, da onda je potrebno obratiti se određenim stručnjacima, kao što su, ne znam, psiholog, psihijatar ili već šta je potrebno u tom slučaju. Samo je tu da razjasnimo koja je to institucija, znači to je Drajzerova ta bolnica koja je za bolesti zavisnosti najpoznanija. Mi smo imali prošle nedelje, u stvari pre dve nedelje, znači ovdje jedno predavanje koje se ticalo upravo bolesti zavisnosti, su nam bili doktori iz Drajzerove koji su nam objasnili da je ogroman problem stvarno sa kockom, pogotovo kod mladih ljudi, jer sad imate, kako i Sretko rekao, mogućnost, znači online klađenja i jednostavno ti ljudi ne mogu ne može se pratiti, znači, ko naručuje taj tiket i ko uplaćuje, zato što jednostavno lažiraju se podaci. Mislim da bi ovde sad bilo dobro da napravimo jednu malu pauzu u smislu naših gostiju, a da damo šansu vama, ako se slažete, ako imate sad neko pitanje, da postavite na ovaj deo izlaganja koji smo imali. Ili eventualno neko od profesora koji su tu, ako hoće nešto, da postavi gostima. Mislim da Edi, ti si ovako malo prozvan kao razrednik ili kao sugrađan naš. Vidio sam malo pred moj isti neki smeškaj u prvom redu pri spomenu kocke, gleda da mi odijemo oni koji se kockaju i ne znam koliko je prisutno i ja sam ono baš onako prvo ustane vjerovatno. Koliko? Lijepo da vidite da ga. I ja sam onako baš, kako bih rekao, zabrinut duboko nas je u ovom problematikom koja se nalazi, naravno kad reč o nasilnim ekstremističkim tim grupama, navijačkim, kad reč o bolesti zavisnosti, kocka, droga, mnogo je prisutno i mi dosta radimo u školi, a propos onoga što smo pričali šta se radi u školi, sa ti prstavić, znaš tebi dete sad na prvoj godini, mi baš puno govorimo o nasilju, kako u okolini, tako i oni sa čim se deca su u tako dalje, dosta se radi u školi. I naravno što smo nakon onog mjesečnog incidenta, ima kroz od dvaja mjeseca, najzad se stavlja fokus na mlade. Potrebno je zaista jedan sistemski pristup tom problemu, jer mladi su jednostavno otrgnut od naših sveta odraslih. Naravno, kao što ste rekli malo pre, prisutan je taj internet, online svet, koji mi jednostavno ne možemo da kontrolišemo, jednostavno znači mi odrasli, ali se zaista potpuno možemo i truditi. Znači, na mladima je zaista da preuzme i odgovornost za sopstveno pitisanje, odnosno da prepoznaje ono čemu su vaši gosti govorili,
a tu je da tu vreko zapravo pasanje. Ta ekstremistička grupa, želite vi dobro, tu je reč i o, ne znam, o ljudima koji su duboko zagrizi u kriminal, trgovim drogom, oružjem itd. Bivši zatvornici, nimalo ne možete osjećati se tamo lepo i srećno i zadovoljno, jer će vas oni što kažu, kako rekao gospodin, jednostavno oni će vas tu malo prigrliti, dobro, ono bi se posle biti mašinerija, pirulna običaja koju žele odbaciti, jednostavno rečeno, a niti su oni utučište, niti približište za neke pravilje za socijalnim identitetom, znači ono što bi mogli mi za prvu prosveti i ono što ljudima jesu upravo to pravilje za sobom, a ne da pronađu sebi niti u kocki, niti u, ne znam, drogama, niti u drugom sličnom, a najmanje u ovim grupama koje zapravo nude ni samo jedan prazni, isprazni kolektiv identitet. Oni su sad malo verovatno i poplašeni da pričaju vlada, ali verovatno da se susreo, da li se neko zna susreo sa kockom, recimo, da li nije niko, a ova dvojica su se smejala samo svakim, kako? Ja samo znam dosta osoba naših godina, to je maloletnika koji imaju redovan susret. Da li to online ili imaš idu po ove kocka magazine, tamo neke kocka reći, ili ne znam kako se to uvijel sad malo priču? Pa, ja bih rekao, uglavnom kladivo. Ove, uživo ili online? Uživo, da. Kako se Tanja mi je prema oduzela reč? Ja se izvinjavam, samo eto, ja bih se nadovezala, obzirom eto da blizu mog psihoterapijskog centra se nedavno otvorila kladionica, kockarnica, kako bih to nazvala, i onda sam nekako baš direktno u mogućnosti da ispratim tu situaciju, gde su izuzetno prisutni mladi, znači ja ne znam kako je to eto regulisano, ali mogu da zapazim da konstantno mladi dolaze. Koliko sam upoznata, tamo njima se ponudi određen piće, sok, negde onako usluženi su na neki način, da to sve izgleda nekako prijateljski, ali kao što ste vi pomenuli, to su samo neki vidovi manipulacije kako bi se mladi privukli na to i prihvatili to kao neku normalnost, odnosno kao da je to nešto što je prihvatljivo ponašanje. Kad je u pitanju kocka, mladi ljudi treba da znaju da je najsrećniji onaj kockar koji je izgubio u startu sve što ima. To je najsrećniji kockar. Najnesrećniji kockar je onaj koji dobije. To je otprilike jedno od pravila koje važi i koje je zaista u stvarnosti tako. Kocka nije donela sreću. Mnoge religije, naša pravoslavna religija, smatra da je kocka veliko prokletstvo, jer su, kad su Isusa Hrista razapeli na krst, njegovo delo su podijelili bacajući kocku. To je, kažem, jedna evanđelska priča, ali suština je da i oni koji su dobijali na velikim lutrijama nije dovoljno sreće, propasta su svoje porodice. A to su retki pojedinci. Ja stvarno lično mogu vama da pričam da ne poznajem nijednog čoveka koji je dobio lutriju. Stvarno nikad nisam upoznao. A znam da su neki dobijali da su govorili kako, eto, izašli su im brojevi na lotovu, ali nisu platili, recimo. To je jedan moj, da kažem, savjet iz mog ličnog iskustva, onako pojasnim. Što kažem, dobro, naravno savjet kad je pitanje kocka. Sve te kladionice i sve to, kad su pitanje mladi to je svet, znači, i do 30 godina. To se odnosi na njih, ne samo na maloletna lica. Vi ste, koji razred? Treći razred. Vi ste stariji i bukvalno možda ima neko i puno veta od vas. Tek sledeće godine u četvrtom razredu, ako je to nije ponavljeno, znači, mogu slobodno da kažem da već ulazite u to vreme kad postajete i krivično odgovorni kad napravite 18 godina. Sa 15 godina imate pravo da se zaposlite. Imate pravo da raspolažete svoju imovinu i tako dalje. Tekli ste već određena prava, vi ste stariji
maloletnici. Imate slobodu, data vam je sloboda, ali da li vam je data na korist ili na štetu? To morate da razgraničite. Bezbednostna kultura daje određene vrednosti, naš život, telo, zdravlje. Kako? Koristimo svoje znanje, veštine, sve ono što smo stekli, da bi mogli da uočimo, da prepoznamo opasnost da napredimo. Da možemo da i izbjegnemo, da steknemo tu sposobnost i da je otklonimo u slučaju da se desi ili da pozovemo nadležne službe da to otklonimo. A to je široka oblast. To je jedno moglo. Znači, morate da znate kakav je kod, ski, kad, kako, internet, online, da li da dajemo podatke svoje lične nepoznatim licima, svak da nekom lične podatke, primi za prijatelja nekoga, ko zna koja je to osoba, to su neke blage stvari. Odakle pa do piraterije, objavljanje programskog materijala, online klađenja i tako dalje. Sad to ide polako. To proširivanje granica kod mladih ljudi. To je ta psihologija koju imamo deca prema roditeljima. Pokušavaju da je dokle mogu. Tako oni nastavljaju proživati. Jedno dokle mogu. Pa onda ide one inicijacije, snimaci na TikToku, udišu onaj cimet pa leže na pruzi, ne ilazi lokomotiva, oni odmah skaču, to je sve snimljeno i tako dalje. Koliko je života, ono samo onaj selfie, snimanje selfie na onim zgradama, koliko je ljudi pao. To su stvarno nenormalne stvari. Znači, moramo imati svijest o bezbednosti, prvo svijest o bezbednosti. Imali smo slučaj vatrogasac vežba. Spušta se repelje na Moskvu, spušta se iz zgrada. U jednom momentu mu zagleda, ono pac. Tek je krenuo. I njegov kolega odmah kreće, pruža ruku da ga izvuče. To ima samo u filmu. U stvarnosti toga nema. Jes da mi imamo idole iz filmova. Imamo, dižemo spomenike nekim tamo bokserima koji su bili na filmu, dobri bokseri, Rocky, ne znam koji. Nemamo ni jednog prava boksera koji su boksovali 20 godina, osvajali titule, niko ih ne podiže spomenike. Ali ovo je što je se tamo mazao paradajzu kad se boksovo, on je heroj. Tako i ovaj vatrogasac krenuo rukom da spasi drugu. To samo na filmu ima. Druže, moraš da se vežeš. Prvo da se vežeš. Njemu da kažeš da malo smanji i sadi, da ne pokušava da grebe, da se penje za zid. Da se odvori. Sačeka 2 minuta. I onda kreće akcija vađenja, spušta se. Ovako, ovaj. Te leste na koje se ovako izlaze. Ta brzina reakcije isto mora da bude sporija, nekada, u određenoj situaciji, da možemo rezati na svoj život. Padne neko u vodu, odmah skačemo za njim u vodu. Znači, mora da se ima svest o rizicima u kojoj ulazi. To otprilike. Pa, ja nisam stručan kao moji sagovornici, ali ja bih vam iz ugla roditelja savjetovao da razgovarate sa roditeljima. To je jako bitno, da su to vrata u stvari koje su uvijek otvorene i na koje treba kucati. Znači da su roditelji ti koji će vam pomoći u bilo kojoj situaciji. Znači, neće to neki neformalni lider grupe ili razreda ili bilo koga. Znači, bitno je da razgovarate sa njima i ako dolazite u neke probleme, nedoumice ili neke izazove imate pred sobom, razgovarate sa njima. Verujte mi, to je jedini put da bi vi izrasli, znači, u jedne funkcionalne, pametne i zdrave ljude. Tako da, to je moj, eto, jedan savjet, između ostalog. Ja bih samo se osvrnuo na jednu, sad možda za sve nas, banalnu stvar, to je saobraćaj ili bezbednost u saobraćaju. Svjedoci smo da veliki broj automobila ima, da evo, vi ste sad 3. godina, verovatno sad polažete za kola i uskoro ćete postati vozači. Verovatno od vas neko voze ove trotinete električne po gradu, biciklove i tako dalje. Znači, interesuje me svetko da li ta bezbednost je, na kom je ta bezbednost u ovom stvari, bezbednostna kultura kad su u pitanju ova osoba nađe. Kad je u pitanju bezbednost saobraćaja,
mladi ljudi imaju tu nestrpljivost. Jedna od osobina koju mora razvijati, to je strpljivost. Ja to nisam razumijevao u vašim godinama, ne vredite, možete. Ali kasnije sa godinama shvatao koliko je ta strpljivost važna. I sve dolazi. Sve dolazi, može čak i kad pogledaš u nazad, suviše brzo. Ali u tim godinama kad sam bio čekao, mislim da je sport. Svi mi živimo u vozači, imamo auto, mladi dečaci vole auto kad kaže da ima u moje vreme 100-150 konjskih snaga, sada je to 200-300, to su konjske snage, Bože sačuva. Oni koji se ne mogu da priušte to, voze brza voze, a ograničenje na putu, 130 na autoputu, to zna se i tako dalje. Šta voziš pred škole 30, 50, 60 km, 80, nemaš ti više toga od 80 gde. Znači, a imaš auto 300 koji vozi 300 na sat. Ja sam imao prilike da gledam kako mladi momci udaraju sa brzim autom, to je ono vreme kad sam krenuo uvoz, i čitao drvo iščupa iz korena, pored puta koje posađa. Naravno, tu ne može niko da ostane živ. Znači, kad se neko bavi bezbednošću saobraćaja, on mora tačno da zna saobraćajni propis. I mi imamo zaista tu lepu pravicu. Najmlađi kad krenu u školu, imamo u vrtićima, od malih nogu učimo ono osnovno što treba kao pešacima da pređu ulicu, da poštuju crveno svetlo i tako dalje. Ali u situaciji kad se vozi vozilo, to su ozbiljne stvari. Ne smije se voziti kod utice malo. Ne smije se, moraju se poštovati saobraćajni znaci, preticanje, prilagođavanje brzine uslovima puta i tako dalje. Postoji jedan primjer što kaže dečko dopadne, svi ga vole, čita kraj ga vole, svi ga znaju. Popularan, među svi omiljeni, famili, kolegu sam. Ali gdje da vozač ko dozvoli? Došli mu drugari, susedno grada, ajde da ih odbacim kući. Pita svoga strica, stric mu daje ključeve, iako zna da dečko može bio vaših godina. Čak možda je mlađi. Nema položaj vozački ispit. On stavlja još tri maloletne dečaka ili dve devojčice. I oni kreću da ih odbacu taj susedni grad. Prolaze pored mesta koje mogu da bude neki dekor za horror film. Svima se sledi kad prolaze tuda. To je jedan klanac s jedne s druge strane i jedna duboka reka planinska koja teče brzo. Duboka. To je izuzetno duboka. Obično šta se dešava? Oni kada izgubi pravac da bi izmjegao neku prepreku na putu. Obično se okreće volan na gornju stranu gdje nije reka, gdje nije ponor dole gdje se pao. Kad udari gore, radi kontra. I vozilo kreće i upada u reku. Svo četvoro su upali u reku. Dva mjeseca je trajala potraga. Jedna devojčica je rekla da ga je vidjela, pa se pričala da već su ga viđali i tako dalje. Međutim, posle dva mjeseca tražila je čitava familija, to je bila velika potraga na nekih 5-6 km izvodno, su pronašli jedno po jedno tijelo. To je jedna od prvih tragedija iz mog iskustva. Vidim, onda se postavila pitanja kako je mogao neko, ne vodeći računa u tim nekim bezbednosnim aspektima, da mu da ključe. Iako je znao da nema prošle vozače. Kako je on mogao, kao mlad, da ima svijest da dovodi u rizik života nekoga jer nema položaj vozački ispit. Takve stvari ostavljaju utisak na ljude. A pomisliš da je otišao toliko mladi život. Takvi slučaj ima još. Banalna situacija. Putuju zaspu u vozu pro vaše grad, odu susedi. Šala, smijeh, zovu drugara da ih pokupi kolima. Vraćaju se, upade u reku. Strade. Znači, opreznost u saobraćaju, to nije video igrica. Ljudi zamišljaju da to video igrica, kad ono voze i sada ako udari, ništa, idemo dalje, tu se više stolice. To nije to.
posebno oprezno se svakoće. To, nekad su govorili, ja ne znam sad da tako kažu, mene moj isto to rekao, slušaj mali, položio se vozački ispit, sad ti je jedna noga u grobu. Što meni nije baš bilo tog momenta, iskreno vam kažem, vraga. Ali kasnije kad sam se nagao do nekih situacija, ja sam za koliko godina sam radio saobraćaju, znam gdje se dešava saobraćajne nezgode, ali kad sam putovao sa svojim komandirom, koji treba dođe u penziju, i kad mi govorio tog mjesta odakle sam nekih 100 km smo išli, na neki sastanak, on mi je govorio sve gdje je bila koja saobraćajna nezgoda. Verujte, to da se napravi neka horror scena, da pored tih puteva svi ti ljudi stoje. To je bilo strašno. Ja vjerujem da bi svi usporili. Ja nikome ne bi pao napravio bilo koji prekršaj. Znači, nema mjesta gdje nije neko strano. I to kroz jedan duži vremenski, od 70. godina na ovom. To je bilo negdje početkom 2000. neke godine kada sam ja putao. Znači, posebna preznost saobraćaja. Mladi ljudi žele da proširuju granice, da li mogu da stignu za pola sata? Hvale se, ja sam stigao za pola sata. Ja znam kako su se hvalili, koliko su kazni hvalili, su bile niske kazne. Pa dođu iz Beograda, svoj rodni kraj, izvadi iz džepa, evo koliko sam platio kazni. Hvale se u kafiću. A onda čujemo poginu. I onda opet priča, a hvalio sam u kafiću, koliko platio kazni. Znači, zabrane nisu slučaj. Zaista nekad misliš, pa treba malo brže da se vozi. Gotovo se da brža vozila, nemaš osjećaja u njima brzini. Kad su bila slabija vozila koja je buka jača, ti imaš osjećaj brzini. I možeš da voziš svoje. Ti sedaš na auto, ono ide, šuti, ništa, nema, samo ide naprijed. Nemaš ti osjećaj brzini. I kad se naglo nekoš nešto pojavi na putu, nema mogućnost reakcije, udaraš. Da li je čovjek životinja, bilo šta, može izgubiš kontrolu, svetiš se. Možda ne može nekoga da ubiješ, što se našao zdešava. Eto, to je neki moj savjet za vas u saobraćaju. Ono što je na svoj iskustvo. Vi ste mladi ljudi, pa koristite iskustva drugih. Nemojte mnogo baš uvijek da koristite svoje iskustvo. Koristite iskustva drugih, mnogo je lakše i bezbolnije. Tanja, htio bih još jedno pitanje, da se vratimo na bolesti zavisnosti. Kad su pitanje mladi ljudi, znači, koje su to najčešće bolesti zavisnosti iz tvojeg iskustva ili iskustva struke i kako izlazite na kraj sa njima? Znači, da li je to droga, da li je to kocka, da li je to alkohol i tako dalje? U suštini ne može se to nekako izmeriti šta je najzastupljenije. Sad više i više ima novih vrsta zavisnosti kao što su telefona, igrica, pa čak i hrane. Tako da ja bih se ono što bih skrenula pažnju, evo što može da posluši i za neke druge primere, je da bi možda trebali da obratimo pažnju na uzrok. Najčešće se obraća pažnja na posljedice kad se već nešto desi, a obraćati pažnju na uzrok znači upravo osluškivati naše mlade, kako se oni osjećaju, kako razmišljaju, razgovarati sa njima i pronaći neki način kako da im pomognemo. Eto, mislim da je i ovo neki vid adekvatnog pristupa, jer će znati da mogu da se nekom obrate, da sa nekim razgovaraju, ne moraju nužno. Eto, tvoj savjet svakako jeste bio roditelj, ali nemaju svi otvoren odnos sa roditeljima, tako da uvek je bitno da pronađu neku osobu koju imaju poverenja i da pričaju o tim nekim važnim stvarima, kao što je to možda i o tim nekim pravilima koje što ste spomenuli o saobraćaju, zakonima, bolestima, zavisnosti, sve one teme koje ih negde muče i sa kojima se suočavaju. Sad za kraj, eto, ako možete Svetko i ti neku poruku da pošaljemo ovim mladim ljudima i svim onima koji prate ovu tribinu, znači preko Facebook stranice Kulturnog centra, pošto ona ide direktno, i ovu tribinu također kao i sve do sada, moćete pogledati znači na YouTube kanalu i preuzeti. Što se tiče neke poruke, konkretno je to na teme bezbednosna kultura, ja bih rekla da može to da bude i neki vid prevencije.
samim tim negde da oni o sebe osluškuju i da rade upravo što je Edi pomenuo na, na svom pronalaženju, odnosno svoje neke ličnosti i šta je to što su njihove neke vrednosti i kako onako nekako sebe najbolje mogu da ispolje, a da to nisu neko pripadanje nekoj grupi samo zato što im je potreba neka pažnja, nego da budu onako svoji što bi mi onako u psihoterapiji rekli autentični. Ja bih ponovio da ovi naši odgovori na pitanje bezbednost nikad ne mogu biti potpuni. Postoje veliki broj aspekta kao u svim oblastima, u svakom momentu. Gledajte, naučite ne samo sebe da odbranite, već da odbranite drugi od sebe. I ovo bi trebalo samo da vas inicira da se malo pozabavite tim problemom, da malo, pošto ja znam da vi mnogo toga znate, da upućeni u mnoge stvari, zahvaljujući tim internet tehnologijama, da malo i kroz knjige ili kroz eventualno kroz te neke internet objave, stranice i tako dalje, da saznate mnoge stvari, mnoge zloupotrebe koje mogu da se dese u tom internet svetu, da saobraćaj proučite dobro, da proučite malo zakon u javnom redu i miru, da malo proučite krivične propise, vidjet ćete da, ja kažem, to su zakoni sad koji prate savremenu problematiku. Oni zakoni koji su bili kad sam ja počeo da radim, evo i sad, uvoliko se razlikuju, ubačeni su i novi momenti, novi prekršaji, pojavljaju se nove tehnologije, nove zloupotrebe, novi načini, tako da budete u toku sa svim tim. A znate, šta je zabranjeno, kako to izbjeći, šta ne treba uraditi, šta se ne smije objavljivati na internetu i tako dalje. Da znate sve aspekte bezbednosti. Svaki moment u vašem životu ima neki bezbednosni aspekt. Kad se nešto desi, onda nastaju te analize i onda ćete se verovatno pitati šta sam sve mogao da uradim da bi nešto izbjegao. Ponavljam, želim da vam ovo bude nekakav podstrek da se bavite ovom problematikom. Hvala, hvala našim gostima. Hvala i vama što ste bili i prisustvovali ovoj tribini. Ja sam siguran da ste vi dobra deca i da ćete vi sami imati toliko razuma i pameti s obzirom da ste naši gimnazijalci, znači ponos našeg grada, da nađete znači, rešenja i u vašem odrastanju koje se tiču, a evo da ipak nije kraj tribine, pogledat će se profesor Daroš. Ja bih se zahvalio večerašnjim gostima na zaista sjajnoj priči, životnoj priči, da bi rekli, ja sam ovaj slušao pažnju veliku, za tanju sam i sada živo u gimnaziji. Zaista je jedna odotvorna saradnja i nadam se da će, evo, bit ću bezobrazan pa pozvati tvoje goste da uđe u gimnaziju, kad god ste slobodni mogućnosti, napravit ćemo neku priču, tribinu, radionicu, šta god vam odgovara, da bismo ovu priču, a to je upravo opasnost koja je vreme na svakom koraku, od interneta pa do kuće, jednostavno znači na svakom koraku mesto ćošku, trenovi učenici, jer zaista, koliko god da su oni divni i koliko mi njih volimo, s druge strane ima neki pojedinac koji su sebični, zlonamerni, koji žele da navode, da na nas su zbog nekih interesa, samo zbog takvih interesa. Zahvaljujem vam se zaista, ljudi, ja se nadam da ste vi slušali životnu priču, slušati ovako zaista bolje prvo teorijsku neku raspravu da vodimo i opet kažem pozivam vas u gimnaziju da dođete u gimnaziju, dosta toga radimo tako da ste nam uvijek dobro došli. Hvala predstavljajući što si nas zvao i što si nam počasti u regiju da slušamo tvoje gimnaziju. Hvala. Hvala vam svima. Hvala, prijatno.